Jer malo je komplikovano, mi ljudi generalno, posebno mi mlađi, ne znamo baš kako da priđemo čoveku, mi imamo jedan pristup koji prilazimo prema drugarima i sad devojci treba da pristupimo, ne znamo kako da pristupimo, ali nekom, na primjer, ko je osjetljiv, ili nekom ko je, na primjer, drčan, znaš? Da, uz ljubav. Uz ljubav, uz pre svega, evo, ako pitaš konkretno mene kako prilazim ljudima, trudim se da utišam sebe i svoje misli. Znaš, to je jako bitno, pogotovo kad smo mladi, mi vrlo često odlazimo na sastanke ili u razgovore, razmišljajući šta da kažem, šta će ovdje da misli, kako da se predstavim, da li da sednem ovako, da li da sednem onako. U ovom trenutku ne postoji u mom umu misa o tome šta duša radi, jer da li će Ilija da pomisli ovo ako ja uradim ovo ili slično. Jer u tom, ako bih ja pomislio na to šta ti misliš o meni, ja bih izašao iz našeg razgovora. Za mene trenutno postojiš ti, čak ne razmišljam o kameri, ne razmišljam ni o čemu drugom. I to mi daje mogućnost da se povežem sa tobom. Razmišljaj o razgovoru kao o plesu. O plesu. Mi u plesu moramo da pazimo da se ne zgazimo, ali tako? Znači da ja ne nagazim tebe. Znači ja moram da osluškujem taj ritam. Svaki razgovor ima ritam. I ako se potrudimo da u tom razgovoru, da budemo što više zainteresovani, manje interesantni, da sad ja dođem da impresioniram tebe. Ne, onda sam ja bitan, ja gledam sebe, ali tako? Ja. Ne, ja hoću da te upoznam. Bez obzira da li s druge strane sedi djevojka ili neki drugar, poslovni partner ili sagovornik u intervju. Ti hoćeš sada da upoznaš mene. I ti ako budeš slušao mene, ti ćeš tačno znati nepogrešivo koje pitanje da postaviš, ili tako? A ako budeš unapred razmišljaš šta da me pitaš, gotovo, ispao si. A ja ću da osjetim da ti razmišljaš, ja ću se malo zatvoriti i intervju će biti da ne kažem šta. Jel' tako? Da. E, zbog toga je to ključ. Da, postoji ta neka, to sam baš osjetio u razgovoru s tobom, s nekim drugim gostima, čak i ne. Ja ih pitam jedno pitanje, oni pričaju svoju priču. Tako. I samo pričaju, i onda stano ja pitam neko osmo pitanje, koje je nevezano za to. A, na primjer, to sam baš sad to primetio kod tebe, imaš tamo neku, ajde kažem, auru, tako se izrazim, gde je baš čovjek osjeća se prijatno pored tebe, zaista, čovjek se osjeća prijatno, ti kažeš da to je ljubav. Ljubav, razumevanje, neosuđivanje. Pogotovo ako me pitaš za klijenta ili ovako za ljude, ne smijem da osuđujem, ne smijem da osudim. Ali to je jako teško, mi ljudi smo takav biće koji odmah osuđuju. Mi čim vidimo nečiji izgled, mi odmah osuđujemo, mi čim vidimo nekog osuđujemo. Je, zbog toga gledaj dušu. A kako da vidim dušu? Svog sagovornika, pa zbog toga što polaziš od toga da si ti sam lično mnogo više od onoga što si činiš da jesi. Jel' tako? Ti si mnogo više od svog tela, od ovog skafandara ili ove ljušture koje ja zovem. Da, ja se trudim, idem u teretanu, izgledam sam mnogo bolje nego pre 10 godina, ali opet, ovoga za 30 godina neće biti, ali ovo ostaje. I ako ja priđem svakome, vama dvojici, danas sam prišao kako? Uz osmijeh, uz dobru namjeru. Vi to zaboraviti nećete. Nećemo nikada. Pa ni ja neću vas dvojicu. I to je ono što ostaje. To ne može da se isfejkira, to ne može da se... Tačno, jer mi generalno, ja prvi put kad sam te vidio, ja nisam i znao da si ti bio debel, ja te poznajem kao ličnost Dušana, da. A ne kao Dušana koji mišić ili tako dalje, već kao ličnost i kao utisak koji ostavljaš. I evo, ljudi, čuli ste, ljubav je to rješenje i ta neka, eto, taj neki prilaz sa ljudima koji Dušan ima.